Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu želim da vam pokažem kako se prave ovi keto čipsevi. Sve što će vam biti potrebno jeste 30 g mlevenih badema, 50 g mlevenog lanenog semena, jedna kašičica soli i jedna kašičica crvene paprike ako želite i malo tople vode. Bitno je da voda bude topla, može čak i vrela i odokativno će vam trebati, vidjet ćete sami koliko. Samo pomiješajte sve ove sastojke, lepo da se začinje i rasporede svuda i onda dodajte pomalo vode. Nemojte odmah svu vodu da sipate, zato što ne znate koliko će vam trebati, nego lepo dodajte da dobijete ovu gustinu koju ću ja ovdje da dobijem. I to je u suštini to. Onda samo trebate da ostavite nekih 15 minuta da laneno seme nabubri i kada nabubri, onda možete od njega formirati lopticu koju možete da pokrijete sa folijom, ako imate foliju, i da ostavite na par sati da stoji. Ja nisam držala u frižideru, zato što napolju je hladno, a i unutra je hladno, još uvijek nema grejenja, tako da je meni stajalo na sobnoj temperaturi, pa sigurno bih rekla jedno 3 sata, zato što sam imala šta da radim u međuvremenu, a da nisam imala šta da radim u međuvremenu, možda bi čekala nekih 2 sata u vre glave, možda ni toliko. Tako da, to je postupak kako se pravi i sada ćete vidjeti, samo trebate da uzmete 2 papira za pečenje, na jedan ćete staviti, a sa drugim ćete ga pokrijeti i da uzmete oklagiju, mada to, ako nemate oklagiju, ne daj Bože, možete to da uradite i ručno, samo da ga malo istanjite i to je to. Treba da bude tanak, ali ne previše tanak, da kažemo par milimetara, ima sigurno nekih 4 milimetara je ok visina njegova da bude. Ne možete to raditi bez ovog pekarskog papira, zato što bi se sve zalepilo. Evo ako, prvi način kako možete pečete jeste samo to što ste razvili, stavite u pleh i stavite da se peče. A drugi način je da se malo igrate sa tim i da pravite oblike koje vi želite. Ja sam žela napravim nešto što će da podsjeća na tortilja chips, pa sam se malo poigrala sa tim, to mi je uzelo najviše vremena od svega. Tako da ne morate to da radite, samo stavite u rirnu kao malo pre što sam pokazala i kada izvadite iz rirne, izlomite ga i to će da završi stvar. U suštini rirnu sam zagrejala na najjačem i onda kad sam stavila smanjila sam na 150-180 stepeni i tako se peklo. Otprilike vidjet ćete kada promeni boju i ja sam čak mogla ga pipnemo da se ne opečem, da vidim da li je postao tvrd, to jeste hrskav, i nisam ga vadila iz rirne sve dok nisam pod prstima osjetila da je hrskav. Da, zato što sam jednostavno želela da dobijem nešto nalik pravom čipsu, odnosno nešto nalik laninim pločicama. Hrskavo i tvrdo i jako zanimljivo za grickanje. Da, ovako je to izgledalo kada sam završila i sada ćete imati prilike da pogledate u narednom videu šta će biti. U narednom videu će biti doručak koji ja rado pravim. To su paprike u kajmaku, ja ih tako zovem, i obožavam da ih jedem. Ja se nadam da se vama ovaj video dopao, ako vam se dopao, vidimo se u narednom videu. Doviđenja!